kaje se. Nakon što je porota iznala svoje mišljenje o slučaju Marka Đedovića i Gage Đagani, usledila je i završna reč glavnih aktera. Ana Bela i ja smo bili 16 godina u braku, nas je reality rastorio, pojao nas je. Ja sam te intervjue davao jer ja nisam bio deo tog tima, bio sam kivan. Mnogo mi je bilo krivo, kajem se zbog toga. Ja ništa loše nisam rekao za Anabelu, rekao sam samo ono što je bilo napolju, rekao je Đagani. Gag je tokom suđenja priznao krivicu, rekao je Đedović. Ivana Šopić je kao sudija ovog slučaja donela odluku da je tuženi Gagi Đagani krivi, saopštila mu kaznu. Ja na Belu i Gagija kao roditelja razumem. Ja mislim da je Gagi kriv što je pokušao Đedovići da napravi neprofesionalca, e sve to mu je rekao u intervju. Gagija proglašavam krivim i on treba da skuva Đedoviću kafu ujutru, rekla mu je Ivana Šopić.